bilo 6 godina, video sam jednu veličanstvenu sliku u knjizi koja se zvala Istinite priče. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zver. U knjizi je pisalo, zmijski car guta svoju žrtvu celu, ne žvačući je. Posle toga nije u stanju da se kreće i spava 6 mjeseci, dok je ne svari. Mnogo sam tada razmišljao i uspeo sam da nacrtam svoj prvi crtež. Remek delo odraslima i pitao ih da li se plaše mog crteža. Oni su mi odgovorili, zašto bismo se plašili jednog šešira? Moj crtež nije predstavljao šešir, on je predstavljao zmijskog cara koji je progutao slona. Nacrtao sam tada zmijskog cara iznutra, kako bi odrasli mogli da shvate. Oni nikad ništa ne shvataju sami, a decu zamara da im stalno objašnjavaju. Odrasli su gledali moj crtež broj 2 i savjetovali mi da se ostavim crtanja zmijskog cara s polja ili iznutra, već da se pozabavim geografijom, matematikom i gramatikom. Tako sam u 6. godini napustio sjajnu slikarsku budućnost, obeshrabren neuspehom svog crteža broj 1 i svog crteža broj 2. Bih god kasnije tokom života sreo nekog ko bi mi izgledao malo bistri, iskušavao sam ga svojim crtežom broj 1, ali on bi mi uvek odgovarao, to je šeš. Tada mu ne bih pričao o zmijskom caru, ni o crtanju, ni o zvezdama. Odrasla osoba bila bi veoma zadovoljna što se upoznala sa tako razboritim čovjekom. Morao sam dakle da izaberem neki drugi poziv i naučio sam upravljanjem aviona i tako sam odrastao. Dobro jutro, tek što sam se probudila. Molim vas oprostite, nisam se ni očešljala, ako dozvolite. Kako ste lepi. Mislite? Ja mislim da je vreme doručku. U redu, zaliću vas vodom. Veoma ste ljubazni, osjećam se tako sveže. Da li biste mogli da uradite nešto za mene? Pogledajte. Joj, ubo sam se. Ogrebala sam vas. Imam 4 trna. Sada mogu da dođu i tigrovi sa svojim kandžama. Na mojoj planeti nema tigrova, a zatim tigrovi ne jedu travu. Travu? Ja nisam trava, ja se uopšte ne bojim tigrova, ali se užasavam promaje. Zar nemate neki zaklon? Užasava se promaje, to nije velika sreća za jednu biljku. Zaklonit ću vas, samo da pronađem neki zaklon. Kod vas je tako hladno, uveče morate da me stavljate u zaklon. Kuda ste krenuli? Ne. Ne idite sada po taj zaklon, ne ostavljajte me nikada samo. Ali zašto ste tu stali? Sklonite se, zaklanjate mi sunce. I kakav je to korov u dvorištu? Kako ste dozvolili da tako nešto raste pored mene? Ova ruža bazanoveta nije korov, već drvo baob. Uklonit ću ga pre odlaska. Odlazite? O, oprostite, moja greška. Ostavite taj zaklon, ne želim ga više. Volim vas, ali ne odugovlačite. Ako ste rešili da odete, idite. Ništa niste shvatili. I tako je mali princ krenuo na put. Rešio je da pronađe zanimanje za sebe i upotpuni svoje znanje. Bio je siguran da se nikada više neće vratiti. Počeo je obilaskom svojih suseda u području asteroida 325, 326, 327, 328, 329 i 330. Dobroveče, na koju sam planetu pao? Dobroveče, na zemlju u Africi. Zar na zemlji nema nikoga? Ovo je pustinja, u pustinjama nema nikoga, ali zemlja je velika. Računa se da na njoj ima 500 kraljeva, 5000 predsjednika, 5 miliona poslovnih ljudi, 550 miliona obraženih ljudi, to je oko 5 miliona odraslih osoba. Pitam se, da li su zvezde osvetljene, da bi jednog dana svako mogao naći svoju,
Pogledaj moju planetu kako je daleko. Lepa je tvoja planeta, zašto si došao? Imao sam teškoća sa jednom ružom. Gde su ovde ljudi? Čovek se osjeća usamljeno u ovoj pustinji. Čovek se osjeća usamljeno među ljudima. Čudna si ti životinja, tanka kao prst. Ali se moćnija od kraljevog prsta, onaj koga dodirne vraća se u zemlju iz koje je došao. Ali ti si čist i dolaziš sa jedne zvezde. Žao mi te tako slabog. Mogu ti pomoći jednog dana ako budeš mnogo žalio za svojom planetom. Mogu. Oh, razumeo sam vrlo dobro. Gle, evo jednog istraživača. Odakle dolaziš? Zašto plačeš? Oprostite, malo sam umoran koliko sam putovao. Verovao sam da sam bogat, jer imam jedinstveni cvet, a u stvari imam samo jednu običnu ružu. Tu i dva vulkana koji su možda zauvek ugašeni. Ja u stvari nisam nikakav princ. A ko si ti? Ajde da si igramo. Razumem, nije sve onako kako izgleda. Nemoj plakati, ja sam lisica. Nemoj me zvati da si igramo, nisam pripitomljena. Šta znači to pripitomljena? Ja sam lisica, ljudi me love, ali oni gaje kokoši, to je jako zanimljivo. Da li i ti tražiš kokoške? Ne, ja tražim prijatelje. Šta znači pripitomiti? To znači stvoriti veze. Ti si za mene samo dečak, nisi mi potreban. Ali ako me pripitomiš, bit ćemo potrebni jedno drugome. Ti ćeš za mene biti jedini na planeti. Shvatam, postoji jedna ruža. Mislim da me pripitomila, ali ona ne živi na ovoj planeti. Ako želiš, možeš da me pripitomiš. Ako hoćeš, hajde, pripitomi me. Šta treba da radim? Treba da budeš strpljiv. Sedi dalje od mene i svakim danom isto vreme dolazit ćeš i svaki put ćeš sesti malo bliže, dok ću ja svaki put biti sve srećnija što te vidim. To je ono što čini da je tvoja ruža jedinstvena. Vreme koje si uložio oko nje čini tu ružu tako dragocenu. Ljudi su zaboravili tu istinu, ali ti ne trebaš. Ti si zauvek odgovoran za ono što si pripitomio. Treba da se vratiš na svoju planetu. Zbogom!